Veliki pozdrav. Ovo je potpuno neočekivano, potpuno nenadano da se ponedeljak pre podne uključim ovako uživo. Naime, bila sam spremna da snimim video, iako sam sinoć kada smo imali live pomenula da postoji jedna stavke koje sam mislila da uvrstim u energiju februara, odnosno osetila da bi bilo vredno da stavim, jer je nešto što sam jako, jako osetila, naravno, na svoj neki način u toku januara i bilo je namenjeno meni u osvećivanju nečega što je bilo u tom trenutku meni veoma bitno, ali se pokazalo kao nešto što ima putanju u kojom se razvija. Pozdrav svima koji se uključite, ovo je nenajavljeno i onako, kažem, iako sam rekla da će biti danas live na tu temu, prvo sam se spremala da uradim video i evo, spremno je sve da se postavi kao za snimanje videa, međutim, u jednom trenutku je bilo onako, rekla sam da ću biti uživo, nema veze što to nije najavljeno, što svi će moći da vide oni koji, do koje treba da stigne sa ovaj video. I ono što mi je najzanimljivije, to su ti neki sinkroniciteti kada onako iz srca želite da pustite da izađe nešto iz vas, što je namenjeno da probudi ljubav, da proširi ljubav, radost ili šta god već, mora da se pokaže da to treba na jedan adekvatan način i da se prosledi i da ima svoju putanju da bude u obliku ljubavi. Kad sam izašla na Instagram da evo sad, ovog trenutka, da se uključim uživo. Prvi post koji je bio na, mi se pojavio uopšte, je od Greg Bradena i možete pogledati, morala sam da izađem da vidim pre koliko je postavljen, pre 8 sati je postavljen. Post koji kaže, isceljenje ne dolazi uvek od medicine, u obliku medicine ili leka. Uglavnom, u najvećem broju slučajeva dolazi od mira uma, mira srca, mira duše. Dolazi kroz smeh i ljubav. I to mi je bilo, da, potrebam da onda na Instagramu da radim uživo, jer ono što želim da sa vama govorim, to je da vam ispričam, jeste deo koji se odnosi. Mislila sam prvo da je energija meseca februar, naravno uključeno jeste u februar, ali više se odnosi, to jest karakteristični deo meseca februara koji jeste zahvaćen tom nekom energijom i bit će nam zaista i potrebno i otvorena putanja da se to, da uđete u zaista onako suštinski u tu energiju, jeste ovih nedelju dana, odnosno sva je to energija u izgradnji i onoga što je iza kulminacije meseca, odnosno pun mesec u lavu. Wow! Fantastično je. Naravno, uradit ću poseban video što se tiče toga. Znači, ono što nam govore zvezde, gde je koja, šapuće sa nekom, neka neko i nešto pravi neki teži aspekt da bi se neka malo više potrudila i slično. Ele, ono što jeste, jeste dečija energija, radosna energija, kako god je nazovemo. Naravno, to sam osetila kao sklop onoga što sam sinoć iznela. Ako niste odgledali live, ja sam ga već skinula jer je postavljen kao video na YouTube-u, možete pogledati i to je nešto što tokom februara možda češće treba da se pogleda, jer to se u raznim oblicima u našim životima negde prikazuje i teško je možda na osnovu svega što ste zapamtili ili čuli u prvom slušanju da možete da prepoznate da se odvija u vašem iskustvu. Tako da, ta neka dečija radosna energija je ono što se otvara, naravno, kažem, karakterističnije vezano za ono što je dešavanje punog meseca u lavu, koje budi nama, naše unutrašnje dete, ali ga budi sa svim onim segmentima. I tamo gde je još uvek neodraslo, razmaženo, traži pažnju na sve moguće načine,
obično ono taj neisceljeni deo traži na najneadekvatniji način, potpuno onako baš razmaženo i nameće se svuda gde ne treba, posebno ono gde mi onda kao odrasla osoba izgledamo prilično smešno, apsurdno, i s druge strane pokazuje nam sve ono što su delovi naših snova koje nismo sebi dopustili. Međutim, najbolja putanja, najadekvatnija putanja do i isceljenja i prepoznavanja tih darova koje ima unutrašnje dete da nam ponudi, jeste kad negujete radost. Koliko god da idete po neko isceljenje, da utešite dete i ostalo, znajte da kad mu budete pružili prostor da živi svoju radost na način koji je potrebno detetu, tada se ono samo isceljuje. Detetu pružite malo nege, kažem vam to sad praktičan primer, malo osnovne nege i pustite dete, ono će samo začas da isceli. Naravno, vi ste tu samo neko ko vodi računa o njemu, da jednostavno dodatno ne pogorša to neko stanje, ali mu pružate osnovnu negu i pustite ga, samo će da isceli. Meni se sva ova energija otvorila dok sam bila u bolnici sa svojom unukom. Naravno, ona je bila bolesna, morala sam ja da se nađem tu njoj. Međutim, ono što se meni pojavilo jeste jer sam sa prozora gde smo bile videla zgradu u kojoj sam ja bila prvi put kada sam bila u bolnici. Ja sam inače neko ko je pogotovo tokom svog detinjstva, veliki deo vremena provodio u bolnicama. I ja nemam gard prema bolnici, nemam ni izgražavanje, ni bilo šta, nešto što bi bilo neprijatno. Znam kad dođe do bolnice, ok, i to treba da se odradi. Međutim, ono što je zanimljivo, pojavila sam se ja, slika mene iz tog nekog perioda i veoma živa sećanja i veoma karakteristična živa sećanja iz tog dela mog života. Ali ono što se pojavilo iza svega, naravno u tom trenutku je bilo nešto što je bilo bitno za taj neki moj životni trenutak, što je imalo da mi ponudi moje unutrašnje dete. To jest, to dete koje je proživelo i pokazalo mi neki deo mene. Zanimljivo, sada nemam veštačkog svetla, a došlo je ponovo do promene svetlosti, veoma karakteristične. Hvala. Ono što je u nastavku bilo, jeste kada smo došli kući, ja sam videla sebe, onda kada sam već izašla iz bolnice, ja sam tada kada sam prvi put bila u bolnici, to je bilo 77. u martu mesecu, operisala slepo crevo. Naravno, slepo crevo, operacija, ok, kao operacija. Međutim, postoperativni tok jeste mirovanje. Za mene je to bila kazna. Ja sam mislila to će oni meni da izvade taj deo koji ne funkcioniše, zbog čega mene boli stomak i nije mi dobro, imam temperaturu i ostalo. I to je to. Ja dolazim kući i ja sam kao nova, nastavljam dalje. E, to je taj deo koji treba detetu pružiti. Ono, moraš malo još da odležiš, tvoje telo treba oporavak. Naravno, to su reči, termini koje dete ne razume i ne želi da primi kao informacije, jer ono želi da se igra. Zato je moja mama morala da provede, na smenu su bili mama i tata, provodili nešto više vremena sa mnom, jer sam bila, oni zbog svojih obaveza, uvek su bili privatnici i uvek su jako puno radili, to jest mnogo vremena su bili odvojeni od mene i ja sam uglavnom bila sama. I više su vremena provodili da ja ne bih, to jest mene da zabavljaju, da ja ne bih dobijala razne ideje kako bih ja mogla sebe da zabavljam, a moje zabavljanje je teško bilo održivo da bude statično. Tako da smo morali da budu da ja ne bih počela da skačem, da se igram i slično. I već prvi dan, kada sam mogla malo da stanem na noge, da ne znam, da rana nije toliko sveža, ja sam naravno izašla, poslušala sam da šetam po dvorištu, da ne trčim i ostalo. I znači tada sam imala nepunih 5 godina. I u jednom trenutku sam se okrenula i videla iza kuće, to je stara šljiva neka koja je bila to još pre nego što su mama i tata kupili plac gde su napravili kuću.
te šljive davno nema. I gledala sam ono šljivu koja je M stara, M je drvo, visoko onaj deo stabla na kome nema, nema grana. I visoko tek, mislim, iz moje perspektive, iz perspektive deteta od 5 godina, to je tako izgledalo. I naravno ja ne bih mogla da pružim ni ruku da, da se uhvatim, jer ja sam bila dete koje moralo se penje na drveće, 11 vas je inače. I ja sam razmišljala, kako ja to nikad nisam na toliko drveća u komšiluku ili gde god da smo odlazili na selo kod bake deke i tamo kod svih ljudi u komšiluku, nema drveta na koje se nisam popela. I ja sam rekao, kako se to nikada sad nisam popila na to drvo? U tom trenutku mi je tada, kada znam da ne smem da budem fizički aktivna i da, pogotovo ne da podižem noge, da, da se verem i pentračim po drveću, meni je to palo na pamet. I već sam razmišljala strategiju kako bi ja to mogla da izvedem, jer sam shvatila da ja ne mogu da se pružim do prve grane, odakle bi mogla da koristim i ruke i noge. Ja sam već razmišljala, ja sam čak što bila i spremna da nešto i probam. Međutim, kroz prozor, moje mama i tata su imali radionicu, zgradu u kojoj su imali radionicu, su se bavili trikotažom i tu su imali te mašine za pletenje i slično. I videli su me kroz prozor i osetili su šta se dešava u mojoj glavi i naravno odmah su me uveli unutra, ajde ti ovamo da se igraš nekim kalemovima sa predivom, to sam volela. Naravno, više sam mrsila nego bilo šta. U svakom slučaju, to mi je pokazano i shvatila sam, Bože, to unutrašnje dete u stvari i dalje želi konstantno da se igra. Ali mi smo sad kao odrasle osobe, roditelji, kakvi nismo mi imali, ali sad svesno vidimo do koje mere treba samo da pazimo na to dete, to je da mu pružimo zdrav prostor i oblik u kome ono može da se igra na taj način na kome, na kojem mu je potrebno da se igra. Šta će drugo dete da radi nego da se igra? To je neka mnogo lepa energija koja se otvara sada u ovom nekom punom mesecu, ali ta energija se već izgrađuje. Meni se to pokazalo juče. Naravno, svima će nam doći kao to nešto što će da pogura tu energiju. Meni je došlo tako što prvo ujutru pesme koje su bile od Arhanđela Sandalfona, pošto ujutru i uveče, obavezno, u toku dana ponekad nešto onako, e, ajde Arhanđele Sandalfon, šta sad u ovom trenutku i nešto karakteristično što trebaš da mi preneseš, što bi ja trebalo da znam. Za ujutru i uveče je to ono šta mi je potrebno za danas, a uveče kakva sam je to bila danas ili slično. Pesme koje su došle juče ujutru jesu bile, izvođač ili grupa se zove Shed, pesma je Trampoline, to je trambolina. Ko voli tramboline i da skače, deca, to jest ja sam bila bar tako dete. Druga pesma je Craig David, Seven Days ili Sedam dana. I treća, Chainsmokers, Don't Let Me Down. Gde sva, mislim, ja kažem, ovo je onako jedna zajednička energija, pošto tu ima i podpitanja, sve ono što trebam da znam, kuda me to vodi i šta to treba meni da znači. To je bilo zaista ono, poguralo je trampolinom tu neku da osetim tu dečju energiju i da ovih 7 dana se to zaista u meni dešava i da sebi stvorim prostor za tu dečju energiju. Naravno, neću da odem da kupim trampolinu i da skačem. Jeste da je toplo vreme već, ali nije toliko toplo da bi ja mogla da se mlatim napolju. Nebitno, postoji kako mogu, ne moram ni da skačem imitirajući trampolinu, ali tu neku dečju energiju. 7 dana je nešto ono što treba gajiti. Znači, gajiti 5 minuta 5. Ali bilo bi poželjno malo više svakog dana. I onda na kraju, don't let me down. Nemoj da mi izneveriš. Kada je ta pesma došla, ja se sad ježim. Jer ja imam taj neki optimizam, imam vedrine, imam pozitivnu energiju. Ali
nekako sve češće hvatam sebe da ako ću i uzeti, meni je, na primjer, ono taj neki ventil, kada negde dođe do ustajale energije, do, ili previše posla, previše ponavljanje jednog posla, čak što neka bude to i posao koji volim, neka bude snimanje videa, neka bude live-a, neka bude čitanje karata, nešto što ja volim da radim. Ako to duže radim, neki deo mene traži malu promenu i onda ja pustim jednu pesmu i u dnevnoj sobi igram. Ali mnogo puta je i to ponavljajući taj repetitivni proces koji nekad mi i ne prija baš. Naravno, možda sam izabrala pesmu koja možda nije adekvatna u tom trenutku, možda nešto drugo, nebitno, ali nešto što je repetitivno i traži nešto malo drugačije. Naravno, uvek meni to neko pokretanje tela, pogotovo uz muziku, uz neki pokret i naravno moje blesavljanje, meni promeni energiju, ali ne uvek da ja budem posle, wow, super mi je. Ali sve češće hvatam sebe kako ni to ne uradim, nego ako je u pitanju to neko igranje, neka zabava, nešto što ću sebi da pružim kao tu neku veselu, radosnu energiju, uvek da bi uključila još nekoga. A uglavnom, taj neki moj ventil za to, to jest u svrhu koju koristim to neko vreme i taj neki moj smisao za radosnu energiju, za igranje, je sa mojim unucima. I zamislite, juče kad je došlo još nešto što je preko nekog sa Facebooka, ja sam začas da napišem tekst te pesme, jer sam morala malo da prevodim. Naravno, prevođenje s makedonskog nije toliko strašno, ali sam morala baš tu ženu da pitam za jednu rečenicu da ne bude da sam baš onako prevela ja. I uzela sam papir na kome u subotu su moj suprug i moja unuka se igrali i crtali. Čak šta, evo crtanje rukice. I tu je i ispod je bio još jedan papir, evo vidite, to je njihove kerefejke i pisanje imena, evo Dunja, naravno vama je to sad obrnuto, čičagliša, leptir, svašta, srcu lenca, ima ih puno. Ali ova rukica mi je mnogo, mnogo lepo skrenula pažnju i to neko, znate kad smo bili mali, svi smo crtali ruke, pa čak što i nokte, pa bojili. Tako nešto, neka bude takav vid igre. I onda mi je to bilo ono, don't let me down više, nemoj da radiš sa nekim, nemoj da radiš zbog nekog, radi zbog sebe. Jer treba ti prostor za tvoje unutrašnje dete, sa tobom, ne sa nekim drugim, iako je lepo sa drugima. Jer ovih 7 dana je namenjeno da zaista dobijemo nešto, nešto posebno, nešto veoma specifično i posebno iz tog dela sebe, da bismo sa tim mi drugačije sijali svoju unutrašnju svetlost, puštali svoje srce, da se pokazuje na drugačiji način, sa tom radosnom energijom i da taj smeh, naš unutrašnji smeh, bude u stvari ljubav koja isceljuje. Jer ovde mi je ove reči Greg Bradena koje sam zapisala začas pre nego što sam se uključila, da u stvari isceljenje dolazi samo od mira uma, mira srca, mira duše, dolazi u obliku smeha i ljubavi. I to su neke stvari koje zaista toliko su me ganule, toliko su me pokrenule na sve ovo, da nisam mogla da se ne uključim, da to bude ipak i uživo. Možete slobodno, ako imate još uporedo neko pitanje, znam da vas je malo, znam da sad su mnogi na poslu, mnogi imaju neke druge obaveze, ne možete pratiti, ali vi koji ste ovde, slobodno se uključite šta god da vam sada dođem. Ja vam neću eto, predlagati da li ćete vi u ovih 7 dana meditirati pa pronaći svoje unutrašnje dete i u meditaciji se igrati. Da li ćete probuditi svoju kreativnu stranu, pa ćete izmisliti neku igru, ili ćete neku igru koju ste koristili, mislim, znate da ste u njoj uživali kao dete, da sada uzmete da se igrate, bez obzira da li su lutkice, da li ćete kupiti
u knjižari šljokice ukrašavati, ne znam, neku svesku, korice sveske? Da li ćete crtati svoju ruku, pa od toga praviti ono dalju kreaciju? Da li ćete, eto, te neke zvezdice, srca, leptiriće crtati i bojiti u razne boje? Šta god da vam dođe, ili ćete imati fizičku neku aktivnost, da li ćete plesati, da li ćete razvući lastiš između dve stolice i igrati lastiš, to radite sami sa sobom. Klikere da igrate, evo ja imam i punu činiju klikera u dnevnoj sobi. Da li ćete, ne znam, u radnjima s dečem, to mi je palo na pamet jer sam kupila mom unuku, hteo je neki pištolj, nešto, proizvodi neke zvuke, nešto, bole uši, ali dobro. One pištolje kad smo mi bili mali, što imaju napredovanu kao onu gumicu gde se lepi za one, za ravnu površinu, za staklo ili nešto. Mislim, šta god vam dođe, ovde uvrštavam i neke muške i ženske aktivnosti. Kaže, šta pitati? Veoma lepo, hvala. Do punog meseca, da, pisati, igrati, kreativa. Ne samo kreativa, već to je igranje. Potrebno je da se igrate na onaj vama najzabavniji, možda čak najluđi način. To ona, sad bi bilo kao, bože, bilo bi ludo da, ne znam, se tako igra odrasla osoba. Da, sada trebate baš to. Ono što će taj neki najblesaviji deo vas da probudi, gde možda niste sebi nikad ni palo vam je na pamet, Bože, to nikad nisam probao kao odrasla osoba. Probajte. Visite na drvetu, na grani drveta, ono okačeni nogama, ono savite kolena i visite na glavačke. To mi je palo na pamet, ne znam zašto mi to pada na pamet. Takve neke blesave stvari radite, jer u ovome je uključena energija, nije primereno godinama, nije primereno iz nekog razloga. Postoji ograničenje gde nije primereno, ne znam, da se oblačite, možda se obucite onako u stilu kao što ste se oblačili kao deca. Ja to ne bi sebi mogla sad da uradim. Bog blagoslovio srca mojih roditelja, ali kako su me oblačili kad sam bila dete. Kad pronađem tako neke slike, srećem, neke su i crno-bele, kažem, mogu misliti koliko je boja bilo na meni. I ono, i tufne, i cvjetići, i pruge, sve u isto vreme. Ali budite blesavi. Budite blesavi i sebi, ali se smejte. Ovde je taj neki smeh. Probudite smeh u sebi, da se smete i sebi i svemu ostalom i svima, i da pomislite kad bi vas neko drugi video koliko bi se smejao. Ali zaista napravite u tih 7 dana da bude svakog dana. Nemojte izneveriti to neko toliko uzvišeno vođstvo koje sada želi da vas uputi na to da postoji deo vas koji vam želi da vam pruži smeh koji nikada do sada niste osetili, nikada niste iskusili. Nikada niste došli do tog nivoa da možete toliko srcem da se smejete i da osetite koje isceljenje, koja količina isceljenja dolazi i na kojim sve nivoima. Meni jedan od tih nekih nivoa za koji nisam sinoć, da sam sinoća ovo ispričala, eto, ostalo bi uskraćeno za jedan taj neki deo, gde jutros kad sam htjela da postavim na YouTube video o sinoćnog live-a. Prvo što se pojavilo u predlozima, između ostalog, ali ono što je meni skrenulo pažnju, su dva glumca na jednoj toj sličici. Obojicu obožavam pojedinačno. Kad sam videla obojicu zajedno na toj sličici, to je bio video koji sam morala da pustim. U pitanju su Denzel Washington i Jamie Foxx. I nisam ni znala da Jamie Foxx ima neku formu negde gde dovodi neke goste. U stvari, to je jedino što sam otvorila i taj video nisam čak što ceo ni odgledala, jer sam znala da već je vreme da se uključim, da odradim ovaj live. Ali sam čula ono što mi je bilo dovoljno, jer me podsjetilo na nešto što sam pre možda 2 nedelje se srela sa tom istom tematikom i znala sam da me je čačnulo na neki izvestan način.
Pa sam se vratila da nađem i taj video, a video je Will Smitha, koji je bio tada u tom trenutku gost kod u show programu kako se zove, Jamie Fallon. Ellen, jutro si bilo da je Jamie Foxx pitao Denzel Washingtona pitanje koje ono, svaki glumac se sretne sa tim da jednostavno ne može da prihvati svaku ulogu koja mu je ponuđena. I onda kaže, ja znam da moramo da govorimo ne za neke uloge, ali da li se desilo da je nekoj ulozi rekao ne, a u stvari trebalo je da kaže da. To je bilo ono pitanje da li žali zbog neke uloge koje je odbio. I on kaže da, film 7 mu je ponuđen, to je uloga koju je glumio Brad Pitt. I on kad je video taj scenario, mislio je da je prilično demonski, mračan mu je bio. Ali kad je odgledao film, onda je znao da je napravio pogrešan izbor. Kao shvatio, jao, a tebi je to bilo u rukama. A drugi je Will Smith, dve, možda i tri nedelje već ima, jer kako sam scrollala, morala sam na na tom kanalu Jamie Fallona da tražim unazad, i onda dok sam prolazila na dole, kažem, Bože, zar je to bilo toliko davno? Meni to deluje kao da je bilo skoro da sam gledala na istu tu temu kad je govorio Will Smith, gde ga je pitao baš to da li je nekad žalio zbog neke uloge koju nije prihvatio. I on kaže, kad je snimao prvi deo filma Bad Guys, Bad Boys, Bad Boys sa a sad je snimio drugi deo tog filma, da je njemu u to vreme ponuđena uloga Nija iz Matrixa. I on je odbio. I onda mu je bilo ono, naravno, kaže, kada je odgledao film, ok, vidi se da je stvarno bilo namenjeno, mislim da je to odradio Keanu Reeves majstrano. A i ono što je zanimljivo, tad je rekao da je Morpheusa, u stvari da je prihvatio Will Smith ulogu, bilo je tako prvo zamišljeno da Will Smith bude Neo, a da Morpheus bude Val Kilmer. I pošto ja zaista i film 7 jako volim, iako je težak, mnogo težak. Tu inače pored Brad Pitta glumi i Morgan Freeman. Izuzetan film. I Gwyneth Paltrow. Fantastičan film. I kad sam pomislila da Brad Pitta bi trebalo da glumi Denzel Washington, naravno mlađa verzija, jer je to film iz ne znam koje godine, davno je snimljen. Iako Denzel Washingtona mnogo volim, nekako mi je bilo teško da zamislim, nekako da stavim na to mesto. Ali sam dala sebi taj prostor i pokušala sam onako da uđem u to kako bi to izgledalo. Međutim, kažem, film kao film je težak. Dok kad je bila tematika Matrixa sa Will Smithom i da Morpheus bude Val Kilmer, to mi je bilo lako da zamislim. Iako Matrix i Keanu Reeves i Morpheus sa Lawrence Fishburneom je legendarna kombinacija, nije mi bilo teško da zamislim, i to bi mi bilo, to mi je čak što bilo onako wow, ja se igram u svojoj glavi, pravim scenar, to je ta igra. Međutim, druga stvar koja se javlja tu u ovom nekim primjerima jeste da anulirate tom nekom buđenjem te neke dečije, radosne, razigrane energije. Sa tim smehom, deca se spontano smeju, ne razmišljaju da li je primereno da se tu tada tako smeju. Da postane vama smeh prirodan, vi sa nivom svesti na kome ste sad, znate da sigurno nećete se smejete tamo gde nije primereno, ali neka ostane smeh u vama koji će da vam kaže da, iza svega ovog, to je ono što sam rekla, sinoćna energija. Primećivate ćete stvari gde sve deluje zategnuto,
ozbiljno, a u stvari je sve toliko apsurdno i smešno, samo zbog toga što i dalje insistiramo na ozbiljnosti i da nešto mora da bude ozbiljno. I da mora da bude onako kruto, forma, rigidno. Da u stvari ostanete neka bude to vaš unutrašnji smeh, koji u stvari predstavlja snagu života u vama. Da i kroz te takve situacije sa osmehom onako na licu prođete dostojanstveno, ali sa osmehom. I to je to slablje života, snage života koje imate u sebi. Ali anulira se ona energija za koju znate da ste možda negde napravili pogrešan izbor, da ste propustili nešto, da je neko, ne znam, stao na vašu mesto ispod sunca. Šta god da mislite, eto, baš to je neko pitanje koje je bilo postavljeno njima. Svako od njih je izgradio fenomenalne karijere. I Denzel Washington nije apsolutno manjkala ta jedna uloga u životu da se dokaže čovjek koji je dva Oscara i ne znam koliko svega i svačega. Mislim da, kao što je Jamie Foxx u uvodu, pre nego što je najavio, Denzel Washington rekao, kaže, to je čovjek koji bi trebao svake godine svaku od nagrada da dobije. A i Will Smithu apsolutno uloga nije, ne bi bila ništa što bi bilo njega više lansiralo kao jednu zvezdu kakva jeste, niti bi umanjilo njegov talenat, niti bilo šta, ali kažem, anulira se ta energija da vidimo negde grešku u našem životu kao naš izbor, jer je to bio njihov izbor, da li oni prihvataju to ili ne. Jednostavno da vidimo da je sve se odvijalo onako kako je trebalo, ali da smo sad na pravoj tački, gde možemo na pravi način da se spojimo sa tim fantastičnim delom sebe. Već sam rekla da je ova energija kod mene, da mi je skrenuta pažnja baš na to nešto što su bile pesme koje su donele ujutru. Ja sam osetila tu trampolinu, naravno skakanje, odmah dečja energija. Nisam mogla sve zajedno odmah da povežem, ali je počela da dolazi ta neka jasnoća i nešto da me navodi kao da je to ta energija gde ulazimo u to da smešna strana svega ili smešna strana sveta se pojavljuje od februara. Znači, karakteristično u februaru ćemo osetiti takav vid energije. Ponudi nam se. Da li ćemo se mi nasmejati? Da li ćemo mi ovih nedelju dana iskoristiti da se igramo? To je ono, da dobili ste scenarij u ruke, da ćete ga prihvatiti i reći, ne, evo, dajte to Keanu Reevesu ili Brad Pittu. To nije uloga za mene. Ali iako uradite, ako ne uradite, nećete da pogrešite. Vi ćete isto preživjeti februar mesec, isto ćete preživjeti pun mesec u lavu, ali mnogo će izgledati možda trenuci teži, drugačiji. Manjkat će vam te neke vedrine. Naime, neko mi je poslao, jedna divna ženica iz Makedonije, nešto što se njoj pojavilo, a to je u stvari da neka dečja energija se budi. Čula je dečju pesmu za koju sam ja tekst pronašla na ono, radio televizije Makedonije. Eto, apsurd. Letos kada se desila ona promena da je Makedonija morala da promeni zvanično svoje ime i mora da bude Severna Makedonija. I onda sam čula na radiju, ne znam gde smo putovali, onda neka radio stanica, nismo mogli da hvatamo play radio koji inače slušamo u autu, nego je moralo da bude neka. I onda kao zanimljivosti neke tih dana, i voditelj je naveo je to da, mislim, ono kao crni humor, da u stvari sad Severna Makedonija, njihova radiotelevizija je tako, u stvari skraćenica je smrt. Ali vidite da i tu ima u stvari tog nekog humora, ne možete da ostanete, ono da kažete, jao, kako to strašno izgleda. Mislim, nasmete se, mislim, moralo zemlja promeni ime da kad se pročita ono skraćenica Severna Makedonija radi televizija smrt. Naime, tu sam pronašla tekst
da bi znala ove pesme. I inače, to je video koji me poslao, link za video na YouTube-u. Pesma se, baš dečija pesma, izgleda da je sa nekog festivala, verovatno. Vo svetot na bajkite je originalan naziv, a u prevodu je U svetu bajki. Pročitaću vam tekst, deči glasovi pevaju, ali je urađen, neko ko je postavio taj video na YouTube-u je uradio onako i montažu sa nekim motivima. I inače u jednom kadru se pojavio onako u fade-outu Toše Proeski. Eto, to mi je bilo onako još dodatno na sve, na svu ovu energiju. Kada zađe sunce što pozlačuje dan, jedno dete sanja u svetu, bajkama putuje. Tamo je toliko magično, leti san na krilima konja. Sva moguća čuda sveta u bajkama žive. U svet bajki samo čudesno, tajno ulazi. Deca što maštaju, deca što sanjaju. I to je ceo tekst koji se ponavlja. Veoma je jednostavan. Nema niče komplikovano. Nema složenih opisa da bi se nešto razumelo. Nema ni onih dubokih osjećanja. Kod dece sve jednostavno. Sve transparentno. Sve ne izvolite. Sve je tako protočno. Nema ono, stali smo pa da razmišljamo, a gde ćemo sad? Ne, prvo što padne na pamet, to radi. I onda se, ali deca veruju i u te krilate konje, i u te zvezdice koje sjaje da njima nešto šapuću, i da sve, sva čuda u svet bajki samo čudesno tajno ulazi. Nama su sve to sad već tajne. Te neke tajne života gde neko me pitao, a koliko traje to otvaranje trećeg oka? To je individualno, ne može da se kaže, mislim. I onda, kao kako da znam da se potpuno otvorilo? Ja kažem, kad budete videli oko vas da stoje i vaši anđeli, i duhovni vodiči, i jednorozi, i vile, onda znajte da se potpuno otvorilo. Znači, tu oko vas piju kafu, dok vi pijete kafu, oni ćaskaju s vama i tako. Jer sve to postoji oko nas. I vile i vilenjaci, i anđeli, i sva ta neka bića za koja mi mislimo da jesu deo bajki. Ali samo deca još uvek maštaju, samo deca još uvek odlaze u taj svet. Ali je to i naše unutrašnje dete. To je i naše unutrašnje dete, koje još uvek i sanja, i igra se, i ispunjeno je smehom. Ali ostalo negdje ranjeno, još mi ne obraćamo baš pažnju na njega, nego prije će da odemo da ga utešimo za neko isceljenje, da bi nama bilo lakše da se bavimo svakodnevnim životom, a znajte da kad budete stupili u tu neku radost, mislim, u tu neku, dopustite sebi da radost živi u vama najnormalnije. Isceljujete i čak šta delovi prošlosti koji su bili oni od gde je zametak, seme nečega što nosite celog života kao nepravdu, kao bol, kao patnju, kao traumu, kao stresno stanje. Odjednom se isceljuje i vi sećate neke drugačije prošlosti. Čak što možete da pričate o njoj po istom scenariju. Ne menja se scenario. Ali vaš doživljaj, vaša perspektiva je takva da vi ne žalite, vi ne patite zbog toga, već jednostavno to je deo vašeg iskustva kao bilo koje drugo iskustvo. I jedna stvar koja mi se pojavila tada dok sam to videla na tražila tekst ove pesme, još jedna stvar koja se ne tiče toliko te neke dečije energije. Međutim, kroz vid tog nekog mog igranja sa tim nekim i brojevima i svim ostalim, sam se srela sa jednom informacijom da u stvari svaka godina koja
bez obzira da li je prestupna godina, ovo jeste prestupna godina, ali ako broj godine je deljiv sa 4, u stvari ima taj poseban podsticaj, znači na jednake 4 celine da može, znači da je potpuno deljiv sa brojem 4. Ova godina jeste numerološka četvorka, ali je i 2020 kada se podeli sa 4, 505, što je i energetski i jako, jako značajan i moćan broj, gde petica je ono što je najprirodnija promena koja je neizbežna, jer je promena jedino što nam je zagarantovano, jedino što se odvija, jer je sve u konstantnom promeni, protoku i promeni, gde je nula taj jedan izvorni potencijal iz čega sve i potiče. I da te neke 4 celine od po 505 energije koje imamo u 2020. su one koje su kao predstava sa 4 čina, ali svaka je svoja celina, ali se ne odvija kao činovi. Znači ima, počinje jedna priča, je jedan čin, završava se, počinje druga. Onako kako sam zaista, a to mi je, ne bi ja to toliko obratila pažnju, već sam i juče postavljala na YouTube-u iz trećeg puta svoj video sa nedeljnim porukama i vidim broj pratilaca mojih, pošto sada više nema ono tačan broj, pa hiljade, pa tačan, mislim tačan broj, nego je 5 zarez nešto, ali je to kod mene bilo 505. Znači 5050 pratilaca u tom trenutku. I kad sam videla i to 505, to je bilo ono, čekaj, sada se posveti malo ovome. I jedna od tih stvari, taj neki čin koji se odvija, jeste naša lekcija, naše isceljenje, to je blagoslov i transformacija u toj energiji radosti, u energiji smeha. Smeh kao naše unutrašnje stanje, ono što nosimo konstantno. U jednom od lajvova je neko pomenuo, to je bilo prošle nedelje, Sanji se promenio glas. Ja jesam to, na primjer, ja to sad ne primećujem da je to konstanta. To je možda u tom trenutku bilo, znate, kada puštate energiju da struji kroz vas na određen način i da to nešto što ja sad kao energetski provodnik delim sa vama kroz informacije, one nisu samo reči, one nisu samo naglasak, one nisu samo boja glasa, one su sve to. Međutim, ponekada veoma specifično se kanališe kroz moju boju glasa, jer je moja boja glasa adekvatna za to nešto što se iznosi. Nekada je sama reč. Nekada je ceo paket aranžman. I shvatam da je to u tom trenutku moj glas imao drugačiju boju, drugačiji tonalitet, drugačije čak što izgovaranje bilo. Bar vratila sam i pokušala sam da upoređujem i da osetim šta je to bilo drugačije. Mada čovjek kad sluša svoj glas nekako deluje to drugačije nego što može bude merodavan neko drugi. Ali jedan od stvari koje ćemo osetiti da kroz nas se transformiše i jeste blagoslov i jeste i lekcija da moramo da učimo, da pustimo da to kroz tu energiju koja će, ja kažem, neće biti onako, e sad učimo radost i smeh, to će se prožimati. Isto kao što nemamo više, to je ono, razmišljala sam kao da li je to kao ono sezone, imamo sezone. Pa nemamo više ni jasno isparčane sezone. Mislim na sezonu leta kao godišnje doba. Nema više ni toga. Sve je deo jedne celine. Ali šta mi biramo i koliko prepoznajemo šta je dominantno kao energija koja nas vodi, po prirodi nas vodi, da prihvatamo kroz nju one promjene koje se već dešavaju. I da kroz njih jednostavno mi budemo ta neka konstantna evolucija koja uvek je u progresu i u razvoju.
Kaže, opet jutro s 4.44, Lidija Prica kaže, i opet ste postavili 4.44, to je bilo juče ujutru. Jutro sam se uspavala. Ja se inače budim u 4.14, jutro sam se uspavala, i prespavala sam i 4.44. Ali sam naučila da kad se to desi, ima razloga zašto je to. I takođe još nešto, vodstva koja vam dolaze. Ne kažem da zato što sam ja to rekla, pa da to treba da se uradi. Uopšte ne. Ali sam, drago mi što sam ja poslušala, jer postoje stvari koje ja ono što vam govorim, to je nešto što je u mom iskustvu i što je meni doprinelo u nekom pogledu. Ali nekada kad vam navodim nešto što je možda veoma korisno da sada primenjujete, ne primenjujem u tom trenutku baš sve i ja. I onda bude ono trenutak, jao, kako si ti lepo pričala drugima. Međutim, kada je bilo za energiju čerašnjeg dana, drugi, gde između ostalog to neko pročišćenje koje se već dešava u energiji tog dana, koje je sadržano, i da, eto, posvetimo se tom nekom svom oslobađanju, da li emotivnom, mentalnom, da li fizičkom. Ja sam organizovala tu neku zajedničku radnu akciju kod nas kući i zaista mnogo toga smo izbacili iz kuće. I to je bilo tako prirodno da smo se svi uključili, da to ne bude samo ja radim. I baš onako i brzo je sve to odrađeno. I tačno sam znala da je stvoren prostor za nešto novo. Rano jutros sam dobila informaciju koju ja nisam znala od osobe koja mi iznosi da zna da postoji nešto što ja želim sebi da priuštim, da želim da ostvarim. I trenutno nemam sredstava za tako nešto, jer je to nešto što odjednom košta jako puno. Ali da je ona zadužila nekoga i da preko te osobe koje ona zadužila ja to mogu da ostvarim kad god hoću. Jer ona jednostavno meni želi to da pruži. Jer zna i moje vrednosti, moje kvalitete. To je nešto što je prosto... Wow, da li je moguće da se, mislim, baš je onaj trenutak i sinoć sam baš na kraju, wow, gde shvatate da postoje, uvek se otvaraju mogućnosti, ali odradite ono što osetite da je potrebno da uradite i da možete. Ja sam mogla, kažem, eto, meni je nedelja dan za odmaranje, šta ću ja da se mlatim sa čišćenjem kuće danas? Ili ne znam, nešto slično. Ali ako mogu, i isto kao što sam vam rekla, da ću posle sinoćnjeg live-a, pošto nisam iskoristila da upalim sveću i da gledam u sveću, uradila sam i to. Koliko sam isključila live, istog trenutka sam upalila sveću koja je ovde kod mene, i ja mislim 10 do 15 minuta sam gledala, i divno je. Divna energija. To je nešto što trebamo stalno. Mislim, ono, ne stalno, ne, nećete imati sveću, pa nosite pred sobom i piljite u nju. Nadam se da sam vam dala bar neku inspiraciju. Ne želim dalje o tim nekim načinima na kojima možete sebe da angažujete sa svojom dečijom energijom. I ne mora da bude uvek isto. Možete da zaista kombinujete različite stvari, ali onda će početi da vam dolaze i neke druge i nešto što će da vas podsjeća, još može ovo, još može na ovaj način, na onaj način. Vaše unutrašnje dete čeka da vi pokažete da ste voljni da odživite ono što niste odživeli nekada u tom punoj meri koja vama je bila potrebna kao dete da odživite, ali ste bili sputavani iz nekog razloga. I ono čeka da vi to je vaše, nema veze koliko imate godina,
vaša je ta energija da iskoristite i na taj način. Jer niste evoluirali na pravi način kada ste trebali. I sada je prilika da osetite to jedno blagoslov isceljenja tog dela kroz tu jednu lekciju koju učite i da shvatite na koji način ove godine dolazi transformacija u vašem životu. Na koji način se onda transformiše život. I zato kažem, neću dalje, nemam pojma koliko sam pričala, nemam pojma koliko ovo trajalo, ali znam da mi je mnogo lepo. I evo Jurenović kaže, upravo je upalila sveća. Hvala na tome. Želim vam divan, predivan dan, pun radosti i smeha. Ja ću da idem da nastavim da gledam video sa Jamie Foxom i Denzel Washingtonom, jer imam osjećaj da je isto ludog smeha u njemu. Ja inače to redovno praktikujem. Ja svakog dana odgledam neki video sa tako nekog kanala, ili Ellen DeGeneres, ili Jamie Fallon, ili nekog stand-up komičara, ali svakog dana moram da se smijem. Jednostavno, to mi prija. Ili da nasmejem druge. To mi je nešto što sve češće se to javlja, ali spontano, ja to ne planiram. I to bude baš onako i nekog ludog, blesavog smeha. Hvala vam svima na ovom druženju. Eto, možete da preporučite i drugima ovaj neki video za ovih nedelju dana, to jest ovaj live. On će ostati, ostavit ću ga, eto, neka bude do popodne, dok ljudi ne budu negde slobodni u nekom delu dana da ga odgledaju, ali ću ga postaviti i na YouTube, pa onda možete slobodno preporučivati drugima, jer mislim da zaista ova energija će u svima probuditi nešto što, kao da smo čekali celo života, kao ono, pa meni baš ovo falilo, nisam znao da se zove tako i tako i da izgleda ovako. Veliki pozdrav i vidimo se uskoro.